Здраво, другари, добродошли назад на мој YouTube канал. Моје име је Игор и пратите канал Игорове рецензије. Велико вам хвала што сте ту. Колико нисте претплаћени на мој YouTube канал, молим вас, претплатите се. Такође, можете кликнути оно звонце и увек ће вам стизнати нотификације на вашем мобилном уређају кад буде уплоудован неки нови видео снимак. То већ и птице на грани знају, но добро, није на одмети подсетити вас. U današnjem videu govorit ću moje najiskrenije utiske povodom pročitanog dela Čovek od Kestena. Ta knjiga je, da kažemo, i pre samog izdanja izazvala, da kažem, pravi bum neki, zato što su ljubitelji trilera, kriminalističkih romana, triler misterija, zaista imali velika očekivanja što se te knjige tiče i ja sam jedan od tih. Međutim, već je opšte poznato da baš upravo takve knjige za koje se kaže da su ne znam nija koliko dobre, koliko su planetarno popularne i sve to, nekako kad pročitamo takve knjige i na kraju shvatimo kada se utisci slegnu da zapravo nije to to i da smo očekivali mnogo više. Ja sam iskreno od ove knjige očekivao, pa ne mogu da kažem nešto mnogo, zato što nisam za nju čuo pre samog izdanja. Video sam da je dosta ljudi spominje na Insta storijima i bio sam onako znatiželjen da vidim šta gde kako. Još jedno bih da se zahvalim Snežani koja mi je poklonila ovu knjigu kada je išla na sajam knjiga. Snežo, veliko ti hvala. Knjiga izgleda ovako, u izdanju je Vulkan izdavaštva i ja i knjiga se sada baš onako slažemo crveno na radost. Doduše vuči prema bordu, ali tu je negde. Knjiga zaista izgleda fenomenalno. Zaista se Vulkan izdavaštvo potrudilo ove godine da im svako izdanje bude zaista svetski. Baš je dobro i preko videa se možda i ne vidi toliko koliko je dobro. Mislim, zaista su se potrudili. Dosta je slično kao original i doduše nije baš kopija, ali pravo da vam kažem, meni se dosta sviđa naše izdanje nego njihovo, ali dobro. Kada su u pitanju Skandinavci, ja mislim da su oni mama ili tata trilera, jer zaista autori iz drugih evropskih zemalja ili uopšte bilo gde, u Americi ili nebitno gde, zaista im ne može prići, jer zaista u sebi imaju, ok, ovo zaista jednostavno, definitivno treba da izbacim iz rečnika, imaju u sebi ljudi nešto što njihova dela čini jedinstvenim, neponovljivim i gde se zaista onako zapitate nakon čitanja, gde mnoge stvari shvatite, izvučete dosta pouka. Ja ovom autoru, Seren Sveistrupu, nisam čuo iskreno do sada. Na Goodreadsu je ova knjiga zaista dobro ocenjena sa 4,28. Međutim, nije to sad nešto toliko wow, jer čini mi se da nije čak ni 8000 ljudi dalo ocenu. Tako da ova knjiga ne može ni da priđe, na primjer, drugim Vulkanovim izdanjima, pardon, a što se tiče trilera. Ja sam radio recenzije knjiga koje su ocenjene preko 100.000 puta od ljudi, a, na primjer, izašla je 2018. ili 2019. godine. Ova knjiga je u Dansku izašla 2018. kod nas nedavno. Knjiga je zaista izazvala pravi bum. Čitajući komentare na Goodreadsu, shvatio sam da nisam jedini koji je očekivao od ove knjige mnogo. Kada sam čitao sinopsis na poleđini romana, također mi je bilo jako intrigantno šta će biti, kako, gde, koju ću priču pročitati, kakve ću likove upoznati. Ako ste našli, znači da je kasno, govori se o lutki napravljenoj od kestena. Sve je počelo jednog jutra u mirnom predgrađu Kopenhagena kada je policija pronašla telo ubijene žene. Stanovnici su sada u strahu od nemilosrdnih ubica čiji je potpis lutka napravljena od šibica i dva kestena koja ostavlja na svakom mestu zločina. Dok proučavaju tragove, forenzičari dolaze do šokantnog otkrića. Otisak prsta pripada devojčici koja je nestala pre godinu dana i koju su smatrali mrtvom. On već dolazi po vas, može li ubica da bude ključ rešenja starog zločina i da li je sve samo slučajnost ili možda nešto mnogo vrnutije? Vreme ističe, ubica nastavlja krvavi pir. Da bi sačuvali nevine živote, detektivi moraju da prevaziđu međusobne razmirice i otkriju ko se krije iz ovih okrutnih ubistava. Jedno je sigurno, njegova misija nije gotova i niko nije bezbedan. Kirkus Reviews kaže jedan od najboljih i najazivijih thrillera ove godine, hipnotizat će vas veština novog majstora žandra.
New York Times je rekao, neverovatna priča, kraj koji ostavlja bez daha, sa kojim odmah moram da kažem da se ne slažem ni malo. Kraj romana, ja već dođu do kraja, ali nebitno, kraj romana je jako providan, jako brzoplet, ne sviđa mi se to ni malo, sam identitet ubice, očekivao sam da bude neko drugi, totalno neko drugi. Sam početak romana nas odvodi do 31. mislim da čak tada i Noć veštica, ako se ne varam, 31. oktober 1989. godina je u pitanju, kada policajac odlazi da istraži mesto zločina i tamo zatekne leševe tu i tu sad šta se dešava nije toliko ni bitno, šta se dešava sa tim čovekom, da vam ne prepričavam sad sve, prolaze nekoliko godina i početak, sam početak knjige zaista vas ostavlja bez teksta. Samo to, sama ta radnja koja počinje od prve stranice zaista perfektna, tu moram da se složim, tu moram da se složim da to moram da priznam i zaista vas vuče da čitate. Ono što je mene nekako, da kažemo, odbijalo od ove knjige je što nekako nikako nisam mogao da skapiram ko tu gde šta, zato što je Seren Svejstrup stvorio likove koji su mnogo nekako bledi, nekako nisu dovoljno moćni, nisu dovoljno dobri da bi meni ostavili utisak kao da su sad ne znam ja šta. Međutim, u celokupnoj priči kasnije sam shvatio da trebamo da bacimo akcenat na inspektorku Tulin i na inspektora Hesa koji nije baš, da kažemo, voljen među kolegama i svi ga nekako odbijaju. On dolazi iz Haga gde je imao par grešaka i on sad dolazi ovde da pomogne Tulin koja ga na prvi pogled baš ne miriše dobro. Ona mi je ostavila najjači utisak ovde kao jedna hrabra osoba koja se ne plaši ničega, ne boji se nikoga, što se kaže ide glavom kroz zid kako bi otkrila ko je taj misteriozni ubica. Kao što sam napisao na Insta storiju baš kada sam završio sa čitanjem ove knjige, samo to opisivanje kako je ubica ubija te žene, kasnije muškarce, kako im on naživo amputira delove tela. Imamo prvo ubistvo gde se, na primjer, amputira jedna šaka, drugo ubistvo, dve šake, treće ubistvo, dve šake i zglob dole na nozi. Međutim, kasnije sam shvatio da sve te žrtve tog ubice obuhvata jedna ista stvar, a to je nepažnja prema njihovoj deci. Njihova deca su izgladnela, prebijena, to nisu, da kažem, porodice koje su na ivici opstanka, u smislu da su siromašni puno, ne, upravo suprotno, to su ljudi koji su zaista imućni, dobrostojeći, gdje imaju vile, gdje imaju, ne znam, nija kuće na okoliko spratova, međutim, nisu dovoljno dobri roditelji. Tu se priča malo zamršava i kada budete čitali ovu knjigu, shvatit ćete da zaista imate potrebu sa čitanjem i da što više čitate, da što više saznate ko je sledeća žrtva, ko je ubica, zašto to radi. Također bih napomenuo jedan od glavnih likova, ministarka, čini mi se da se zvala Rose, znate već sami da se ne ponavljam ko papaga i da imam zaista problem sa imenima likova da ih popamtim. Ona je takođe žena koja je takođe misteriozna i pre godinu dana je njena kćerka Kristine iz, mislim, nestala je, a nakon toga se saznalo da je njena kćerka ubijena i da je ubica psihopata koji je, mislim, iskasapio je i, pardon, njena telo je, da kažem, sahranjeno po čitavoj toj šumi i taj psihopata kasnije priznaje to. Međutim, posle se baca akcenat na njega, da li je on taj, da li je on povezan sa glavnim ubicom i pravo da vam kažem, taj deo je zaista sjajan, perfektan, nema tu šta. Zaista se Seren svojski onako potrudio da napiše dobru knjigu. Ja ne kažem da knjiga nije jedan od dobrih trilera koje sam pročitao, međutim, da li zbog, upravo to kažem, da li zbog prevelikih očekivanja, ne znam ja zašto, knjiga mi iskreno deluje kao
ne copy-paste, nego nije nešto sad originalno gde ja treba da vrisnem od sreći, ne znam, nije sad da kažem, ej, pročitao sam nešto, wow, knjiga jeste dobra, za ljubitelje trilera, za ljubitelje dobrih trilera, ne ono, znate, ono već ono providno, ja sam se zaista namučio i nisam uspeo, moram da priznam, da otkrijem sam identitet ubice. Šta sam još htio da kažem, ja to da mi sad od pameti, ali dobro, kasnije kada sam došao do samog kraja, sam kraj knjige mi je nekako mnogo brzoplet, to sam već napomenuo, nekako mislim da je moglo dosta bolje, da. Ima stvari koje su također nerazjašnjene, gde je, na primjer, autor stvorio nešto, uradio nešto i onda nekako se zaboravi na to i onda se baca akcenat na druge stvari. Kada sam sklopio kasnije priču i kada je prošlo par sati od čitanja ove knjige, a kada su se slegli utisci, podelio sam i sa svojim pratiocima na Instagramu da sam očekivao više, da su mi likovi najveći problem bili ovde, zaista nekako bledi, dosadni, nebitni toliko. Mislim da je autor definitivno trebao da stavi malo veći akcenat na glavnog ubicu, da malo više dođe do izražaja. Međutim, kasnije, kada se sve shvata, kada se celokupna priča završi, kada se slegnu utisci, zapravo shvatite da li treba da opravdate tog ubicu, da li ne, zbog čega je taj ubica, ili možda ih ima čak i više, to ostaje vam da sami pročitate i saznate, da li trebate da branite ubicu, da li trebate da mu nađete opravdanje za sva njegova zlodela i nedela. I kažem vam šta znam, drugari, ja sam knjigu pročitao za 3 dana, knjiga broj 360 strana za čitanje. Što se ovog autora tiče, on je najveću popularnost dobio preko ove knjige, međutim također je poznat po svojoj trilogiji The Killing, koja je također dobro ocenjena, ne znam, mislim da nije to prevedeno kod nas. To bi bilo to, drugari, što se ove recenzije tiče. Ne želim da vam prepričavam, želim samo da se u svojim recenzijama definitivno obazirem na svoje utiske što se tiče radnje, likova i da kažemo da vam ne otkrivam previše jer onda čemu čitanje knjige. Ukoliko ste nabavili ovu knjigu na sajmu knjiga ili ovako, voleo bih da čujem vaše utiske, kakve utiske ova knjiga ostavila na vas, da li imate drugačije mišljenje od mene i eto, voleo bih, zašto da ne, da imamo malu raspravku, uvek je dobrodošla ta debata kada je književnost u pitanju. Tako da, drugari, to je to, ne znam šta bih vam još dodao. Eto, da kažem, ono moje standardno, da je kvalitet listova očajan, da ima jedno 20-ak štamparskih grešaka. Vulkan knjige definitivno mora da obrati pažnju i na svoje prevodioce koje, na primjer, rečenicu prevedu jednom licu. To ne može tako, jer onda rečenica nema smisao. Da ne bih ja sad počeo da filozofiram, o tome ćemo na Instagram gde me možete zapratiti. Ja ostavit ću vam link u opisu ovog videa. Ćao, drugari, i hvala vam što me gledate.